Socijalno preduzetništvo relativno je nov koncept kod nas i za sada još uvek bez zakonske regulative. Ta činjenica nije nas obeshrabrila da ulažemo upravo u ovu oblast, jer je to put ka održivom rešavanju društvenih problema. Rukovodeći se strategijom poslovanja, Delta fondacija opredelila se da pomogne one koji posluju po principu socijalnog preduzeća u oblasti poljoprivrede. S obzirom na značajne rezultate koje Delta Agrar u ovoj oblasti postiže, mogli smo da se oslonimo na njihovo znanje u povećanju kapaciteta manjih poljoprivrednih proizvođača na koje je ovaj projekat i usmeren. Krajnji cilj projekta je da se kroz podršku poljoprivrednoj proizvodnji poveća zaposlenost i smanji siromaštvo. Tip podrške koju će organizacija u okviru ovog projekta dobiti odnosi se na finansijsku donaciju za nabavku potrebnog materijala za unapređenje poljoprivredne proizvodnje, jednako važnu savetodavnu pomoć i ukoliko postoji mogućnost plasman robe preko otkupnih centara Delta Agrara. Organizacije su mogle da se prijave za podršku u povrtarstvu, uzgoju svinja i voćarstvu. Ukupan budžet opredeljen za ovaj konkurs iznosio je 8 miliona dinara. Zainteresovani su mogli da konkurišu minimalno za 240.000, a maksimalno za 1.800.000 dinara.